prošla epizoda je bila dosta teška, prijatelji, znači neverovatno teška, a u podvodnom svetu smo zajbano. Dobrodošli nazad u Donkey Country Tropical Freeze 4-4, Irritate 8, aha. Okej, okay, imamo tamo je levo K level, znači treći K level nije bio težak, ali čekaj malo. Ovdje mora biti neki secret exit, brate, aha. Da. Ili tamo gore mora biti. Izgleda da... A ja bih rekao da je ovdje u prvom svijetu. Hajde, najveze, igrat ćemo prvo ovaj svijet, pa ćemo poslije tražiti taj secret exit. 4-4, Irritate 8. Hajmo. DK, opet. Skače za nas. Pijem neku vodu, brate, cijelo vrijeme mi se podrigljuje. Haos. A jeo sam neke špagete, brate. Ludo. Jao, kako ja volim da jedem špagete, nemate pojma. Ono sa mesom, puno mesa i parmezan, brate, što više to bolje. Ovako, puzzle ne tražimo više sve, jer za puzzle nećemo ništa dobiti. To je malo glupo što se ne dobi ništa za puzzle, brate. Ja ipak sam teo da skupljam, na početku videli ste sve sam skupljio, brate, znači nema tu šta. Ništa nisam omašio, ali brate, kad sam ono vidio da se ništa ne dobio, rekao, ajde, neću da iskupljam sve, jel, what the hell, zašto? Ono, proizvodači su krivi što ništa ne daju za puzzle, mislim, ono, ne daje ti onu volju nekako da skupljaš, jel, da bi ti nešto dobio za te puzzle, ono, brate, imao bi više volje da skupljaš, jel tako? A morat ću da se čuvam ovdje, prijatelj. E, nešto je ovdje vibriralo. Nešto što mi se ne sviđa. Pazite bombe, ja ih tek sada vidim. Minice. Ja, žuri DK-u, a moram sve da istražim. To vazduh. Ja, vazduh. Ovako, slova ćemo naravno tražiti K-ONG, jer to nam otključa legendarni K-level. Ha, puzzle nećemo više, prijatelji. E, kako su ovo zamislili, stvarno? Ovo ne može. Okej, ipak može, ali pogodi me. Idiot! Ju, brate, nisam mogao tako brzo da bežim. Ja sam stisnuo džabatu. Okej, gore ima samo srce, ali nismo još našli ni jedno slovo, prijatelji. To nije dobar znak. E, pa nisam imao djuče, čekao ćete ovdje. Haha! Šta mi daješ, puzzle, a? Ne, samo banane. Koja je luda muzika, jao, ne smem. A joj, nema više vazduh, moram da se vratim. Boš je ekstra muzika, pazite ovo. Baš luda. E, baš me čudi, koliko puzzle, 5, a nismo našli ni jedno slovo. Jel vi ovo verujete, brate? Vratno mi moramo sve u banane da skupljamo za jednu puzzle. Sad će doći i slovo, verovatno. Ne. Okej, izgleda sam ja propustio opet K slovo. Isto kao u prošloj epizodi u 4-3. Ne verujem. Hajde vidimo što ima tu gore. Pa, nema ništa. Dobro, hajde mu verujemo to. Uff, prijatelj, zajeban ovaj svijet ispod vode. Uopšte ne volim da igram ispod vode. E, pa nemoguće, brate, pa gdje su ta slova? Pazite ovo koliko da leko ušiče. Ne zebavaj. Još moram da skupljam slova, a ovaj, kako se zove, a ne sme da me, ova tinta ovdje. Ne bih rekao da ona sme da me, pa da. Nisam imao nikakve šanse ovdje. Jel, kontrole su užasne ispod vode. Ono, baš nije lako igrati ispod vode, prijatelji. A da, pošto mi nismo nubovi, uspećemo ovo. Odmah idemo gore da imamo malo više vremena. Jel, čak i vazduh mi slupa.
Ok, prijatelji, stvarno je zajebano. A nemoguće da nema nikako slovo. Nisam njeno slovo našao, pazite mene, brate, šta? O, brate, mili. Siguran sam da sam propustio 2-3 slova, ali gledao sam, nigde ništa nisam našao. What the hell? Ok, ajde, morat ću da se koncentrišem ovde malo. Ajmo odmah gore. A, ako budem negde propustio slovo, onda je zajebano, ja moram to ponovo igrati. A, shit. Ok, uspeli smo. Ajoj, brate, gde je slovo? Ne verujem. Ha! A, ipak sam našao K, ali gde? Ne seri! Pa gde je bio, nisam provalio, prijatelji. Majke mi, nisam provalio da sam već našao K. Svašta. Dobro, sreća naša. Čak i rim. Svašta, dobro, sreća naša. Ano, tu i tamo, mali rim. Ništa specijalno. Jao, brate, što si ti opasan. Hajde daj mi krenke da vidimo šta zna krenk ispod vode. Jel svako ima su... A vidi, ovaj bije, brate, ispod vode sa prutom. Ne verujem. Ko? Ništa, imam i ovde srce, ali šta nam treba je vazu. Evo ga. Evo ga i ne. Ne kao noob. Znači on bije ispod vode, super. Ovo vazduh. Okej. Moguće da ovdje ima negdje secret tekst. Ne, ne, ostat ćemo krenki. Uuu, shit, neću krenkija. Ne, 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 krenkija, jer krenki samo bije, a Dixie, brate, jao, g. Nema veze, nema, a ima veze. Ovdje moramo biti stvarno brzi i moramo uzeti Dixie. Inače, ne možemo to raditi nikako. Aaaa, shit, nema veze, jao, brate. Ne mogu, ne mogu, ne mogu. Mogu, mogu, hajde, hajde, požuri! Hajde, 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 ne! Hajde, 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 vidim ga, vidim ga, vidim ga, vidim ga, vidim ga, vidim ga! Jao, kako sere! Jebote, ste videli ovo. Dobit ću srčku, majke mi. A kad neće, brate, da mi da Didi bure. Ovaj Dixie bure. A ne mogu, ne mogu tako brzo. A jubg. A dobro, hajmo sad na brzak da pokupim. Sad smo lepo počeli ovdje da plivamo u gore. Hajmo, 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 nema veze, nema veze. Ako smo izgubili jedan život, nije toliko opasno. To, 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 ne! A jubg. Ove prepreke nisu lake, brate. Da ih izbjegavaš. A ne moš lepo da ga... Da ga krećeš ovdje ispod vode, da... Ideš s tim da ga... Ajde, ajde, daj mi malo vazduha. Shit! Pa brate, pa koliko je ovo daleko još, ajmo! Ne zebavaj! Ajde, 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 ajde! Ju, brate, preterali su ga, je ne! Ne, seri, dobro, uspeli smo, wow! Džavola. To, brate, ju. Ok, šta ja moram ovo da radim? Samo ovo. Ovo je neki boss ili šta? O da, izgleda jeste. A, ba nije boss, nešto slično bossa, malo nešto. Nije ništa teško bilo. Pa nije bio neki boss. Ok, k ono gdje sve su našli, njenu puzlu nismo našli. Ani neću iskupljati više. Jel, bono, brate, baš mi je glupo da iskupljam, a ništa ne dobiješ za to. Šta znam. Sea Breeze Cove. Ok, idemo dalje, ovdje nismo našli nikakvi secret exit, ali možemo da idemo do Funkija. Ja bih uzao
malo vazduha, ove balone, plave balone. Pa ono što da ne. Hajmo, loduj se. Hej, gde si DK-u? I opet nove stvari, mnogo jeftino. A, dobro je, haha, daj mi neku bananu. Ako, daj mi plave balone. A imamo, koliko, jedan, hajde daj mi par komada, 4 da imamo u rezervi. E, ovako, skoksa neću više kupiti, jel, on, šta će? Neću da skupljam više puzle, hoću kupiti 7 puta. Dixi, daj mi malo ovoga, jel imam, nemam, daj mi 5 puta. I daj mi malo, jedno, ekstra srce ili malo više, eto, 6 puta. Šta još, hajde reci brzo. Hajmo da otključimo ove loptice ovde. Hajde uzet ćemo za sve pare, ja bih rekao. Kako to dobijem, brate? Ujujujujujuju. Ne seri. Dobro, hajmo 90 lopti da kupimo. To su figurice posle na kraju. I to ćemo gledati sve na kraju posle šta dobijemo. A nemoj da zebavaš da ih sada moram gledati, hajde na vesu. Evo vam, možete gledati malo figurice ovde. 90 figurice, jao što sam majmun. Sve iste, brate. Okej, ima i različite. Jao, motetom napred, nisam znao da ih moram gledati sada, sorry. Inače sam to hteo da radim na kraju. Jao, brate, što sam budala. Ali vidite, ima i duple, puno duple. E, ovak smo imali kao bossa. Ove su one vatrene. Ja, kako se zove da ove ptice zaboravim uvek. Pingvin, opet pingvin. Ovo je led, ovo je vatreni u stvari. Evo ga, naš Rambi, Rambo. Didi. Opet ovaj. Zečko. Ovaj pingvin, da. Zečko, brate, pa što sve isto? Pazi ga. Znate zašto je sve isto? Zato što nismo stigli do kraja, pa nismo vjerojatno vidjeli sve neprijatelje. Jao, sorry, prijatelj, motajte, molim vas unapred. Nisam znao da će ovo odmah doći, da ja to odmah moram gledati. Onaj bossa smo imali, onog majmuna tamo. Pingvin sa šlemom, Didi. Pingvin. Funky. Boss, prvi. Evo ga, Dike, njega prvi put vidim, Dixi. Dixi, ajmo, još jedan Dixi nije. O, brate, stvarno se iznijavam za ovo. A vidi sve iste, pa to verovatno nismo stigli, ono, zato što nismo stigli do kraja, pa nemamo sve ovih neprijatelja, ali ne možemo sve, jer nismo imali sve bossove, inače bi dobili ovdje još više slike. Evo ga, Krenk, prvi put ga vidimo. Kakav je? E, ovaj robot, ko je ovaj robot? Ne poznajem ga, jao, ko me tera da uzmem toliko lopte? Ja sam, nisam, znao da ću odmah to morati da gledam, brate. Sorry, stvarno se izvinjavam. Ju, brate, pa da li smo stigli na kraju više? Ja će to trajati još jedno pola sata. 90 lopte sam uzao, ko me tera? Što sam majmun? Jao, brate, hajde više. A nije ni to sad da napravim cut ovdje, jel? Ono, dao sam pare za to, brate. Puno pare sam dao, ovaj se obogatio pored mene. Ovaj funky, baš ovaj što je bio malo pre. Posle, pre ovog pingvina. Ko je ovaj robot? Ne sećam se ja njega, nikako. Svašta. E, to, brate, si se raduješ, a? Dobio si sada pare, o, da, obogatio si se. Jevo te, hajde beži odavde. Si lopov. I da, jesam, kaže. Lud. Okej, hajmo dalje. 4-5, C-Stack, Attack. Može. A što ne bi moglo? Verovatno se pitate koja će sljedeća igra biti na ovom kanalu. Pa mogu da vam kažem da će ili Super Mario Galaxy 1 ili New Super Mario Bros. V ili... Op, opada.
Hajde, baci tu bombu. Šta ima ovdje? Evo ništa. Ništa. Srce moje. Ne da padneš, Ikeju. Uhuhuhu, kao. Kao, pa šta znam. O, krompir, evo. Ništa mi nije pametnije. Pao na pamet! A nisam mogao nikako da skaču ovdje. I srce, thank you very much. Doćemo dobiti puzzle, ja mislim. Ne! Nećemo dobiti ništa. Brate, ko te tera? Jao, kako me ubode sa ribom, brate, ne verujem. Ko da je ona toliko oštra? Ma keko. Šta, ajde. Daj mi to. Platit ćeš ovaj put za ovo. I daj mi, hajmo od Didije malo. Nismo go davno imali. Jedna kao, nijedna. Čekat ćemo. I piči. Pa se u pozadini ovaj zec, nisam ga ni primetio. A, čekat ćemo. Ovo mora ići brzo. Inače propada platforma. Okej, šta ima ovdje? Banane? Vjerovatno i ovdje. Ne, ovdje ima srce, okej, cool. Ali, hoću tu gore. Šta? Ne zebavaj da ne mogu tu gore, samo sa Dixie mogu. Ha, čekaj, čekaj, imam ideju. Ideja ovog veka, brate, pazite. Opa! Al' sam ja pametan, ponekad ono pare. Brate, ovo nije bilo lepo. Okej, treba mi opet ove bombe! Oda. Nemoj da me diraš. Ne volim te. Volim te na tanjiru. Ohohoho! E, gotovo je. Okej, dobro, nije. Jao, brate, ova ima da me... Čekaj, treba mi jedna bomba. Dobro da ono ne može da... da me povredi kada pada na mene. Okej, što sad? Jao, opet pod stresom. Cool. Bežu likvrca. Kako mu udara. Čit, stres. Jao, brate, da li su oni normalni? Ne bih rekao. Jao, Dike, uskoči malo višlje. Hajde, daj, prema što padne. Okej, moram sada. E, bure. Čekaj, ne sam mu gore da pucam. Okej, sad. Bonus nije. Haha, nisam ja ovdje mogu sve da uhvatim. Okej, stigli smo do polu vremena. Treba nam još G. Nadam se da ćemo ga naći na ovdje. A dobro, do duše G slova nisu nikad bili sakrivena. Tiksi. Desti. Šta ima? Shit. Šta ješ ti ovdje dole, majke? Okej, moram reći da ovo stvarno nije... Jao, brate, kako me... Nema veze, ne... A, ima veze, pao sam. Ja nisam se nadao toga da će ovog slovo da se vrati tamo sa ovom policom, onda ili šta je. Svojim bodljama. Čekaj, uzet ćemo Dixie. E, sad. Haha, sam te zajebao. I ovaj mene zajebao. Banane. Ovdje mi treba pomoć. Od ove bombe. Šta ima? Bonus, stage. Nisam lijepo bacio. Ajmo bliže. Nije puzzle. 3 od 7. A teo sam da se sagnem, ali nisam više imao vremena.
Au, brate, mili. Ok, gotovo je sad. E, kak' je ovaj? Pazi ga kolik je. Svašta. Treba nam još, šta je ovo? Jao, ne zebavaj. U, brate. Teo sam da vidim gde je G slovo, jel da ili smo mi našli sva slova. Stvarno sam zaboravio da sam pokupio to slovo, već stvarno sam noob. Ok, sad, hajde. Ekstra. To. A pomogu je i tako. Šta ti misliš da sam ja od juče, a? Ok, cool. Znači, sve smo našli, sem puzzle, 4 komada, ali kao što znate, puzzle više neću na ovaj tražiti, jer ono, bez veze su tu, majke mi. Da barem nešto dobiš za njih, to bi bilo ekstra. Ekstra! Ne seri, brate, ovdje ima secret exit. A come on bre, pa gde su bili te secret exit, pa nigdje ih nisam vidio. Morat ćemo još jednom ovaj level ovdje igrati. Mislim da ovdje ima negdje secret exit, a igrat ćemo ga ponovo. I da ga nađemo, ovo je deep key, brate, 4-1, ovo je bilo teško, ja mislim. A nije teško, nego nemaš vazduha. Ono ispod vode, ja nikad ne gledam na vazduh. A ovdje je prvi put da Donkey Kong pliva ono ispod vode, nikad do sada nije mogao plivati, sem ovdje. Ništa, ajmo na brzaka da rašujemo, da vidimo da ćemo naći negdje secret exit. Ovaj level je baš cool, nije toliko težak. A, slova više ne moramo skupljati. Čekaj malo, imali smo tamo isto jedan put, gdje bi nas ono vodilo. A ne bi ja rekao da je secret exit tu odmah na početku. Čisto sumnjam. Puno puteva ovdje ima pitri. Okej, puzzle koju još nismo našli onda. Pa nema ništa ovdje, brate. Ovdje se ide dalje. A ovo je bonus, ne zabave, nije bonus, okej, nije. Gdje li je taj secret exit? Neka mašinerija ovdje. A dobro, do duše nisam ni mogao gledati da li je ovdje negdje secret exit, ono prvi put kad sam igrao ovo, ono, jel vam u stresu si moraš da požuriš ovdje, prijatelj, tako da... Nije ni čudno da ga nisam našao. Ali da, sada kada znam da mora biti ovdje neki, naći ćemo ga valjda. Kako je mogu tamo da ulazim? Ja neću imati vazduha. Ajde da vidimo nešto. Ajde, to je samo bonus. Okej. A ovo je chill bonus. Nije toliko težak. Sredina je najteža. A, ovo smo već uradili, okej. Ako je probidna puzzla,
to znači da smo to već uradili. A, fuu, brate, pa gdje bi mogao biti taj secret exit? Ništa, morat ćemo tražiti secret divni. Ako ga ne nađem sada, onda ću da napravim cut i tražit ću ga sam. Evo, ublendat ću vam gdje je bio. Da, ovdje nam treba ovaj Dixie, ali inače ne možemo mi ovdje proći. U stvari može, okej. Ništa. Okej, dobro da sada, ono, navikao sam se da gledam na ovaj, koliko imamo vazduha. Šta ima ovdje dole, brate? Mora nešto ovdje biti, ili? Evo, baš ovdje. Ono, nema gdje tu dolazimo. Ali tamo gore nema ko. Mada mi se sve čini da nešto ima tamo. Ovdje isto ništa nema, ovo je samo turbina neka. Ok, vazduh. Pazi, ovo kad ne mogu da nađem secret exit. Moguće da je on negdje na početak, brate, ko zna. Ok, moramo čekati dok se ovo ispravi. Ne, ovo je zajedno. Ne moram ovdje ništa skupljati, jer ovdje smo već sve skupili. Ja, sada jebe ga. Okej, dobro, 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 hajde, hajde, hajde. Ne, ne ves. Jao, izgubili smo Dixie, ne ves, dobit ćemo je ovdje. Okej, Didi. Shit, prijatelji, pa gdje bi ovdje mogao biti secret exit? Aaaa, šta je ovo? Ništa, to je samo bonus. Ma da. Okej, sorry što ovo moramo ponovo da radimo. Mogu sam sam da radim, znam. Jebiga. Jao, brate, kada tako ide brzo, ne možeš da ga kontrolišeš više. Zanima me šta ima tu gore, nema ništa, okej. Onda hajmo mi kroz ove rupe. O, brate, pa gde si? Wow! Jao, da li nije tu ne... Ma, brate, nemoguće. Ma, daj bre. Šta je ova? Ali nisam failovo ni jednom ovdje, baš me čudi. Ovo nismo onda pokupili, ali dobro, nije toliko bitno, nego what the hell, gdje je taj secret exit? Ništa, prijatelji, pogledat ću po internetu i onda, jel, ne bih sada u stvari, pa ajde tražit ću sam. Ako ne nađem, onda ću da pogledam po internetu, jel, ili ovdje je secret exit, pošto ima dalji put, znači od ovog levela vodi jedan put dalje. Do onog polja tamo što ne možemo stići. Ako ga ne nađem, onda ću da tražim po internetu. A uglavnom neću vam ublendovati gdje se nalazi taj secret exit, pa svidim za sekund. Okej, prijatelji, našao sam secret exit, sad ću vam pokažem gdje je tu i puzzle. Znači šta mora tu da se radi, pazite ovo. Znate da tamo mora da se aktivira ovo tu, vidite ove tri ovdje. Pa poslije moraš da se vraćaš nazad. A ono, brate, ja kada istražim teren, on za mene istražen, razumete? I nisam se nadao da moram ja tu da se vratim nazad. Evo je puzzle, a i također secret exit, tamo gore. Nažalost, ja ne mogu da idem do tamo zato što nemam Dixie. Ništa, da vidim da ćemo naći negdje bure, tu dole.
A ko bih rekao da moraš da se vraćaš, brate, nikad to nije bilo tako. Znači, evo ga, Secret Exit, oprostite što sam morao ovaj level još jednom sama raditi, a da mi je toliko opasno. Evo, ako su duže epizode, tako da, ono, nadam se da nemate ništa protiv. Ovako, našli smo Secret Exit, našli smo još jednu puzlicu, ali koliko znate, nećemo tražiti više puzle. Jel, tako je, nema ništa za to. A ima još jedan secret exit tamo gore. Njega moramo još tražiti. Okej, okay, šta ima tamo? 4A, Rockin' Relics. Cool. Mm. Hajde da uzmemo iz inventara, da uzmemo vazduh, da uzmemo sok od banane i da uzmemo jedno ekstra srce. Cool, ili? Tako da ne može ništa nam se desiti. A Secret Exit leveli nisu baš toliko laki, znači ja ispod vode pogotovo nisu laki, znači ono. Zato sam i uzao to. O, kiša. A, moguće da i nismo ispod vode, ili? A, moguće da smo ovde negde na... A, ipak, ipak je, ne znam. Gromovi, brate. I ajkule. Šta ćeš ti imali, a? Bombe. Hm. Pa vidio sam ja to. Ok, ovo je zajeban level. Ne volim ovaj level nikako. Jel je, a dobro, ako sam iskren, nije toliko težak, nego... Šta znam, brate, dosta je smotan malo ovaj level. Nije on toliko težak, nego... Moraš u pravi trenutak da skočiš na ove plat! Ajoj! Dobre. Ja! Što sam majmun! Baš sam Kong, vrate, majke mi! Ok, nema veze. Ja! Hajmo, daj mi malog Didija. A, vidi, možemo da uništimo. Ok, nisam znao. A... Ja, brate, čekaj. Aaaa, ovo će biti teško. A, okej, mogu ispod vode, nisam znao da može. A, brate, pa čekaj malo, ajde da pretražimo da ovo. Pare, kako tok, šta ćeš? Nego, ovaj K je zajban, jel, a ima struje. Okej, nije to, au, brate, mil. Au, brate, mil. Hajmo, treći sreća. To. Lijana. Nemoj na njega! Znači, sada dok imamo ovu bananu, vidite, niko nam ništa ne može. Ali to samo, ja mislim, 30 sekundi ono drži, pa opet izgubi taj efekat. Efekat. Toliko smo pokupili one loptice tamo na automatu kod Funkija. Pola sata, a nije pola sata, ali dosta dugo smo se zdržavali tamo. Ake mi je toliko opasno. Malo fana. A šta ti imaš ovdje? Pare! A, još malo pa k level, prijatelji. Baš se pitam kakav će biti. Najteži je bio drugi k level. On je stvarno bio, ono, stvarno zajban. Toke muke, brate. Toko je bio težak da ono stvarno je haos. O, čekaj, ne sam na njega. Mislim da moram ovdje sve da pokupim. Za jednu puzlu. Pa da. A dobro, ono kada ih nađem, ok, pokupiš, ali neću ja sad njih da tražim intenzivno. Jer stvarno nema smisla. Ajmo malo Dixi. Jao, ne krenki. Dobro, hajde na ves, možeš blag izgubim nekak. A, hajde na ves, ako si ga uzo. Ja očekaj, moramo i dole i gori, jel'a... Ko zna šta ima tu sve, možda se negdje tu nalazi slava. A K smo našli, N još nismo. Okej, okay, samo, okej, okay, ima i puzzle za ovo. Znači, tako ću ja to da radim, prijatelji, neću da ih ja tražim sada intenzivno. Ako ih nađem, okej, okay, ako ne, kojih šiša.
Stvarno je glupo što ništa ne dobiš za to. Evo ga ovaj prijatelj, ajmo dole da još šta ima. A, šta je ovo? Okej, a, bonus. Kako sam glupo tamo promašeno puzu, nije mi jasno, ajde. O, nemoj toliko daleko, ček, ček, ček. Ok, ono, navikao sam se na ove bonus levele, znači ono, ide, ide sad, nije nikakvi problem više. Česti ba! Šta ima? Ok, ovdje dole nešto ima. Verovatno dobijem puzzle za to. Ne, samo pare. Ovdje baš udara grom, a? Ne. Pozadim udara. Ok, što sad? U vodu, a? E, ovaj level nije toliko loš, ono. Ima kombinacije između obale, ili tu. Pa, na površini i malo u vodi, ono. Nije loš, ku. Ah, shit, ne vesim. Baš me zanima što ću dobiti za ovo. Da li ću uopšte nešto dobiti? O, da, nešto smo dobili. Brate, mili. Jao, vazduh. Ajde da ne trošimo ovaj balon bez veze. To, polu vreme. A, slova, gde su? O, evo ga. A ne, brate, moram da čekam, hajde, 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 hajde. To. Moram je da zaserem, brate, sad ćete vidjeti. Aj, neću me vesim. Ja sam još imam život. E, pa da sam ja znao da to mora da se skuplja. Baš ste smešni. E, pa ajde, preterajte ga, čekaj malo. E, pa, jeba ga. Vjerojatno mi dobili puzzle za ovo. Eto, srce. Srce moje, srce. Okej, gdje su ta slova, prijatelj? Ja, ovdje bi nam trebao krenki. Uz one banane, to ovdje su one vodnje. A, što ima tamo go... Jao, secret exit, jel vidite vi ovo? Ali kako mi možda stignemo do njega? Nikako. Ajoj, daj mi neko bure, majke ti, evo, puzzle jedno ovdje. A, shit! Jako sad idem dalje? Onda stižemo u pozadinu, jel tako? A come on, čovje. A dobro, i ovako mi moramo dva puta raditi taj level, pošto ima secret exit i ima običan exit. Tako, a, brate, ja sam smotan. Tako da moramo i ovako dva puta to raditi. Ok, ali tu smo blizu, nije daleko. A malo glupo što da ne dobijemo bure, hajde možemo to još jednom probati. A, brate, što padaš? Jel, vreme ide. Moraš to stvarno brzo raditi. Aj, joj. Okej, nema veze, nešto se matitiram s ovim. Kad mi ne da da se dižem. Ej, bre, brate. Gledaj ga! A što si smotan? A zašto? Ja ne mogu da rolam kada on kliza tako, to je problem.
Znači, a na početku moramo odabrati Krenkija i ne smemo da ga izgubimo. A dobro. Kao što sam rekao, jako nako moramo to dva puta raditi. Evo ga G. Našli smo sva slova. O, brate, ne mogu više od 12 puta, 13 puta, mislim, bilo najviše. Okej, prijatelj, sad uzmemo Krenkija. I, ono, da ne izgubimo, ne samo da izgubimo Krenkija nikako, jel, nema nijedno bure, sem jednoga. I, sem jedno bure ima, okej, cool. Ili što, hajde, inventory, daj mi još jedno srce. Hajde, inventory. Ovako, ekstra srce, to će biti dovoljno, mislim. Okej, prijatelj, evo stigli smo opet ovde. I hajmo to sad više da uspemo. Imam još bananu i imam jedno srce. Ekstra srce. Ah, fuck. O, brate, ne zebavaj. O, ne, boj da... Stvarno nije lako to, konačno. Hajde, nemoj da padneš. Okej, cool, prijatelj, uspjeli smo, konačno. Je li ima ovdje još nešto? Izgleda nema. Fuck, je dobili smo atlas, dobili smo zapravo jedan život. Okej, wow, hajmo još ovaj secret exit level da uradimo. Kong slova smo pokupili, ja mislim, prvi put sve. Ono, prvi exit, ono kad smo uzeli, ono je običan. Nisam siguran da sam pokupio sve, ali mislim da jesam. Ne znam, sad ću da vidimo. A nije loš level, nego ono, ne znam, brate, ono kada igraš par puta isti level, malo počinje da smara, ali jesmo, pokupili smo sva slova. Malo počinje da smara, u Super Mario nije taj slučaj, nemam pojma zašto je to tako, nemam pojma. Znači, Mario bi mogli da failim 1000 puta i opet ono, imam volje da igram taj isti level, nemam pojma zašto je to. A u Donkey Kong ono malo počinje da smara, ne znam zašto. Nemam pojma. Ali okej, da vidimo šta nas ovdje čeka. Imamo pet puzzle, okej. Evo mi se ne sviđa ovaj level, mojke. Ma ne sviđa mi se. Neću da igram više ovo. Ma ne sviđa mi se nikako. A, izgleda da stvarno ništa nema tu gore. Ali okej, znamo sada koja je fora, nego što sam ja budala uvijek išao dole. Bio sam već dole, zašto sam ja išao još jednom dole, ja ne znam. Ko me tera da idem dole? A idemo prvo ovamo. Ne, ne, ne. Pa beše tu ništa nije bilo, je li tako? A, ne, ne, ovdje ništa nije bilo, ili? Ne sećam se da li ovdje nešto bilo, zaboravio sam. Alzheimerovo, šta ćeš? Hajde, beži tamo, vidiš da nema vazduha više. Biću za... Okej, imam ja ovdje malo vazduha, da. A, sad opet moram ova slova da skupljam, brate. A, come on, čovječe s tim majmun. Dobro, dobili smo jedno srce. Zajeban level. Nije lak. Okej, ovdje znači ništa nema. Ja ne znam zašto sam išao tako glupo u dole kada znam da ništa nema. Pa, opet sam ostao bez. To. Okej, daj mi definitivno Dixie. Beži, ajkula, glupo jedna. Glupa jedna. Ajkula, čina. Ne mogu da... Ja, pazi kako mi pojede vazduh. Ju, kako je majmun, brate, majke mi. Da li idemo tu, jel smo tu išli, našli smo one ključe, ili? Ja, ne mogu da... A ne, ovdje se opet vraćamo, jao, brate, mili. Pa gdje smo onda našli te ključeve? Okej, hajde, naći ćemo ih. O, sad imam vazduha, sad se ne brinem. Idemo opet gore. Moram da požurim, ali opet nestaje vazduh. Sad idemo ovamo gore da vidimo što ima.
tu levo, znači dobijemo sve ključeve. Ili sam se varao? Ne. Tu dobijemo, znači, crveni. Nego daj da vidim bonus. A ovo je chill bonus, ovo je lako. Okej. Ha, dobro da smo dobili barem vazduha, to je cool. To je fair. E, sad. Mani me da prolazim. Vidiš da nemam vazduha nikako. Imamo zeleni. Zeleni je tu dole. Ok, baš... Ne, ne, ovde. Sad ćemo stići do njega. Pa posle dobijemo žuti. Tu dole imam vazduha. Prvo da pokupim vazduh, da se ne zajebem. Ovako, sad imam do gore. Ucimo ključ. Dobimo plavi. A gde je plavi, brate, kovčeg? Nisam ga vidio nigde. Stvarno bi ne bih znao gde je on. Da li mi moramo negde tu gore da plivamo? Da li mi mogu ovde? Ne mogu, brate. Ništa nam napred ostaje nego da idemo ovamo. Ovde ćemo dobiti vazduha. E, sad. Šta ima tu još? Sam, ajko. A zašto ne mogu da te bijem, brate? Mi krade tu vazduha! A jebi ga. Šta je bilo ovde? Ovde se mi vraćamo. Brate, koja zebancija ovde. Ja, ovde nešto... Da li ima ovde nešto? O, znam, sad ću opet da me ubije ovo. Znam da je negde bio neki secret, ja sam ga vidio ono iz ugla, ali ne sećam se više gde je bilo to. A nemoj da zebavaš. Glupo što nema checkpoint, brate mili. Ne smije sad ništa... A moram da pokupim ove banane, jel moguće da mi ovde negde gore moramo da idemo. Ovde nam je i... Vazduh! E, više neću ovo da radim ispod vode, da plivam tako brzo, jel ne mogu da ga zustavim onda više. Aj, aj. Baš sam mislio da... Je, znate da je mogu da ulazim tamo, dakle, izlazi do one bombe. Verovatno. Beži. Aj, padajte malo brže. Ne, ser. Okej, ajmo tamo još da probam. A, ovde ništa ne izlazi. To, ajoj, to je bonus. Nije! Nije bonus! E, ovde još nismo bili. Da li moramo ove banane sve da skupljam? Malo glupo, jel... Sam sam, brate, ne udare glavu, hajde ulazi. Au, shit, gde sam sada? Jao, vazduh. Hajmo dole. Ne mogu do... Mogu. Evo ga, plavi, hajde, požuri. Daj mi vazduh, daj mi žuti, to. Beži gore. Požuri. Odakle smo došli? Od desno, idemo leo. Valjda ćemo izaći tu gde... Ne. Šit, dobro, vazduh ovde ima. To je dobro. Ne, da skočiš na njega, si lud. Hajde, ubij, molim te da... se ne strećem. Ubij ga! Ja, Donkey Kong, što si smotan, ponekad ne dolaziš. Prodeš šta ima od sve. Ha, joj, treba mi srce, ne banane.
Ok, ništa. Nadam se da ćemo uspeti ovo. Haha, što zebavaju. Ju, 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 ju. Aj, tu je žuti, tu je žuti, tu je žuti. Beži! Tu unutra je žuti, ja mislim. Aj, joj, jeste vidjeli ovo? Za malo da nastradam ovde. Beži tamo, riba glupa. Okej, gde sam? A da, da, tu je žuti. Jao, aj, kula sada još dolazi. Ne zebavaj, ubaci ključ, beži! Ne, seri šta je, jao, ajkulo, glupa, jedna. A nemoj da se, a come on, čoveče. Ok, prijatelji, imam sada žuti ključ, nismo daleko. A, izgubi Dixie, brate, ne verujem. A come on, čoveče. Hajde, otvori se. Sad moram da se čuvam. Znamo da je... Ovaj žuti, tu je. Hajde, ubaci ga odmah. O, moram da bežim. Hajde, ne veze, ne veze! Idi tamo dole, ne seri! Beži dole! Ne, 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 beži vamo! Jo, otvori se! Glupi ajkula! Glupa ajkula, u stvari. Jao, brate, mili! Ček, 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 ček! To, to, to! Jao, brate, ekstra, našli smo sve. Ovaj level bio težak, majke mi. Dosta naporno. Ali ok, noš naš sve slova. Puzle, jednu bednu. Ali ok, prijatelji, nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite neki like. I ako niste, onda, ako ovaj, mislim, se nije svidilo, onda dislike. I možete, brate, šerite klip sa prijateljima. Hvala vam puno za to i slušamo učiti decu. Vidimo se i čao!